Poslednje vreme kada su bilo kakve državne institucije, ti kažu, ej se, čekaj vlada da se formira. Tako da u mnogim oblastima čekamo da se vlada formira. Pitali su direktno brojni naši, vi sada VD, ako ćete biti VD i kad se to VD skida? Pa gledajte, mi imamo zakonski neki osnov i okvir gde bi po zakonu VD status trebao da bude ograničen na 6 meseci i da nakon toga ide interni konkurs za mesto direktora koji neće biti VD. Međutim, da li će to tako da se baš desi, ja iskreno očekujem u tih 6 meseci realizaciju spajanja sa Domom zdravlja, pa će opet biti privremeni nadzorni odbor, privremeni upravni odbor, novi VD, novog preduzeća sa novim rokovima, pa ćemo opet ući u neki proces. Mislim, nekako naša država je navikla u VD statusu da funkcioniše. Meni je jako bitnije da sistem funkcioniše, pa sada manje bitno da li je VD ili... Evo da znate, narod je malo nestrpljiv, a i vaši zaposleni čekaju da vas konačno vide kao direktora. Ove značajne ustanove, a sad koliko će zavisti od vas, a koliko od svega drugog, to ćemo videti.